Celu noć i tako ceo dan i tako celu noć. U ovoj epizodi vodim vas na putovanje u ledeno doba, u sred grada. U ovoj epizodi vodim vas u jednu pravu avanturu. Staru, verovali ili ne, bez preterivanja, skoro milion godina. Kada su ovim našim prostorima trčali pećinski lavovi i mamuti. Ko je gledao crtani Ice Age, čudom se čudio da je crtač naučni temelj. Ali da ledano doba živi u sred našeg grada, zvuči kao naučna fantastika. Zato sam odlučila da napravim pravu naučnu ekspediciju i otputujem u ledeno doba. Stanica za ukrcavanje je jedno čudesno mesto koje želim da vam otkrijem. Par stotina metara od Zemunskog keja. Tu se nalazim sa svim članovima naše ekspedicije, koji će mi biti vodiči na tom dugom putovanju na komu praistorija dođe mala beba po starosti. Šta da vam kažem, vreme u koje vas vodim je nešto mnogo, mnogo starije od praistorije. Dragi gledaoče, da vas upoznam lično. Njegovo visočanstvo, lesni profil zemlje, glavom i bradom svedok ledenog doba. Ovo zapravo dođe jedna arhiva posljednjih milion godina klime na zemljenoj kugli. Jeste, ja kao geolog upravo pričam priču da se geologija i geolozi se bave i proučavanjem zemljine kore. Zemljine kore, to je kao na organizmu ljudskom ko se bavi, znači, kožom. Koža ove naše planete, baš kao i naša ljudska, kroz bore od starosti, smeha i bola, pamti šta je preživala. Na ovoj zemljenoj koži sve se vidi. Za one koji umeju da čitaju, otkrivaju mi ovi stručni dermatolozi zemljini. Samo je bitno znati ta čudna slova kojima je priroda pisala svoju istoriju. Pa ovi profili, znate to kad je ovako priroda kada otvori ovaj profil pa se vide ti slojevi, to nazivamo lesnim profilom. Najlakše možemo da ga uporedimo sa dobu štortu. To su slojevi svetlijeg i tamnijeg zemljišta, gde ovi žuti i debeli slojevi su nastajali u vreme ledenog doba, a ovi tamniji, to je zemljište koje je nastajalo u onim toplim, da kažem, kad je bilo više vlage. Kad sam počela da se bavim lesnim profilima, jer to su danas lesni profili, i da svaki dan dolazim baš na ovu lokaciju, bila sam opčinjena. Ali ja uživam da dolazim ovde. E sve što ja uživam da dolazim, ja sam tu svoju ljubav prenela i na druge. Kad sam upoznala ovu ekipu zaljubljenika u lesne profile, a bez kompromisnih naučnika, počela sam i sama da se interesujem za te neobične spomenike prirode. Što i vama želim, dragi gledaoče, jer je njihova sudbina vrlo uzbudljiva. Pod zaštitom su države, toliko su važni. A koliko je pasija ovih ljudi prema tom prirodnom dobru ozbiljna i naučno potkovana, svedoči činjenica da su jedina nevladina organizacija koja brine o zaštićenom spomeniku prirode u Beogradu. Ekološki pokret Zemun je mala organizacija, malo udruženje. Mi svi tu nešto volontiramo. Ali od tog malog udruženja postala je velika stvar. Postali smo za 4 godine priznati upravljači. Šta to znači, vidjet ćemo kasnije. Jer ovo će, sigurna sam, postati jedno od voljenijih odmarališta neurastenične duše Beograđana. I egzil od buke u nezverano grada. No, pohitajmo u ledeno doba. Već čujem vaše pitanje, kako je to ledeno doba sačuvano u ovom lesu i šta je zapravo les? Kad bismo uspeli nekim velikim linom da samljujemo Alpe i da onda taj materijal transportujemo Dunavom, pa ga deponujemo ovde negde u Panonskom basenu, pa neki vetar da ponese taj materijal, ovde ga nataloži, dobili bi upravo ovako nešto. Dakle, pre skoro milion godina ledničkom erozijom usitnjene stene sa Alpa navajao je vetar u Panonsku niziju, a onda Dunav ovde taložio. Naučnici su na užadima ovde danima visili i uzorkovali slojeve ove drevne doboš torte. Svaka linijica govori koliko je star materijal koji je ovde doputovao sa Alpa.
Po veličini zrna koje učestvuje u građi profila, može da se rekonstruiše koliko su snažni vetrovi bili, padavine, vegetacija, dakle, život na zemlji, pre, za vreme i posle ledenog doba. U poslednje 2-3 sloja, da kažem od vrha kad gledamo, tada su zemljom šetali mamuti i ima neandertalci, znači ljudi oni prvi. Jedina životinja koja je preživala ledeno doba je los, koji dan danas postoji. Tako da bili su neki slonovi surlaši, ko je gledao ledeno doba, onda zna one sabljaste tigrove. U ovom poslednjem sloju gore, tu je bio onaj afrički lav koji sad živi. Recimo i savremeni čovek, oni su isto preživeli, da kažem, to, eto, to poslednje ledeno doba. Ledeno doba, na polju je vruće. Širom Srbije postoje slojevi lesa stariji više od milion godina. Vreme pre 40.000 godina, kada je naš predak, anatomski savršen čovek, Homo sapiens sapiens, ušao u Evropu, sačuvano je na najmlađem samom vrhu profila. Ka dnu poniremo dublje i u dubine vremena. Ovde je negde 40.000 godina. Dobro. I oni su u Evropi već naišli na svoje rođake, neandertalce. Aha. Koji su bili tako nešto niži, ali krupniji, malo izraženijih očnih lukova. I to je ovde moji lukovi oči. Pa ovaj malo širi nos, malo jača brada, to su sve osobine neandertalca. I onda se savremeni ljudi i neandertalci su se mešali, naravno. Očigledno su ovi anatomski savremeni nadvladili neandertalci, eto nas, ali pokazuje se nešto i od neandertalskih crta. Verovali ili ne, naučnici su sigurni da bi ovde lako mogli iskopati ostatke neandertalca ili mamuta. I verovatno na ovom cijelom prostoru, koji je velika jedna sremska lesna zaravan, sigurno toga ima. Da li ćemo imati sreće da ga baš ovde nađemo ili ne, to ćemo videti u nekoj budućnosti, ali negde duboko očekujemo da nađemo i takve tragove. Koliko je lesni profil Zemun bogata riznica ledenog doba i onih interglacijala posle njega, svedoči i činjenica da su naučnici ovde iskopali tragove vulkana, stare 150.000 godina. Gde je najbliži vulkan Zemunu, pitam se. Kad eksplodira neki vulkan, onda ta vulkanska prašina može da ode i par stotina kilometara i par hiljada kilometara. I mi smo na ovom profilu pronašli jedan takav sloj. Stvarno? Isti takav sloj smo pronašli recimo kod Surduka, kod Batajnice. Dakle, to je prevalilo Apenine, Jadranski basen prešlo, došlo do Panonskog basena i negde skroz do Vlaške nize imamo tragove tog pepela. Svetlije i tamnije pruge pričaju kako se klima menjala poslednjih 500.000 godina. Ledena i toplija doba. Je li istina da je Milutin Milanković, zahvaljujući lesnim profilima, da su oni zapravo lesni profili dokaz Milankovićeve teze o smeni glacijala i interglacijala? To je sjajno pitanje. Upravo, dakle, mi ovde, proučavajući lesne profile i smenu tih glacijalnih, hladnih, interglacijalnih, toplih faza, upravo tražimo potvrdu Milankovićevih ciklusa. Milanković, profesor Milutin Milanković, je danas jedan od najcitiranijih svetskih naučnika. I kako vreme prolazi, sve više se citira. Njegova teorija, dakle, danas je opšte prihvaćena u svetu. I za razliku od vremena kada je Milanković definisao svoju teoriju, nju je upravo definisao idući unazad u ovo neko vreme o kojem mi pričamo, do nekih 600-650 hiljada godina od današnjice unazad. Danas, su mu lesni profili dali potvrdu? Kako da ne, upravo jesu. Veliki naučnik izračunao je periode pojavljivanja i dužinu trajanja ledenih doba. Najkraće ledeno doba trajalo je 21.000 godina, sledeće 40.000 i najduže 100.000 godina. Na ovom profilu u Zemunu, posmatrajući ove nivoe svetle i tamnije, dakle, upravo ćemo definisati i možemo da definišemo i ovde i na drugim profilima Milankovićeve cikluse. Koliko ovo mesto priča čudesnu priču, toliko je čarobno kao skriveni kutak od divljine i džungle na asfaltu, kao mirno ostrvce u moru buke, besa i betona dvomilionskog grada. Ove godine smo postavili ovu drvenu plutajuću stazu ponton da može čamcem da se pristane i postavili smo senik koji onako ove godine baš bio u upotrebi, ljudi su dolazili, slavili rođendane.
Iako se les proteže kilometrima dalje uz Dunav, Zavod za zaštitu prirode zaštiti je ovih 150 metara obale jer je reprezentativan. Stručnjaci kažu da su ovako impresivni geološki spomenici ponos grada. A Nada, rođena Zemunka, ponosni lokal patriota, ceo život, od kad je dolazila ovde kao mala da se igra, nije znala kakva je riznica ovaj misteriozni breg. Misija njenog udruženja je da nam svima probudi svest koliko je ovaj svetski, a naš, lesni breg naučno i globalno važan. Kada dolazim ovde, otkrijem nešto novo, neku novu lepotu. Sve ono što je ovde bilo zatrpano, nabacano, prljavo, 4 godine čistim. I sada uživam. Dođem tako, sedim ovde, sedim i gledam. Kad Dunav dođe, pa sve potopi ovde, čak i kad je mala košava, pa donosi preko puta iz Rita neke osjećaje, meni prija. I pozivam i druge da dođu. Jer pronađeno je ovde i 115 biljnih i 37 ptičjih vrsta. Posmatrajući i sedeći ovde, uživajući u Dunavu, ja sam počela da prepoznajem. Znači, pored ovih ptica koje nisu vodene ptice, tamo se gnezdi gore svraka, tu su ovi vranci, a dok sedim i dok čekam ovde ispod vrbe, tu odjednom prhnu plave senice, velike senice, dugorepe senice, to je ta divna pesma koja se čuje. A onda u prikrajku na nekom panju sam videla vodomara. Vodomar se ovde gnezdi. Mala plava ptica, divni boja, preslikava se i tako dalje. Naravno, labudovi nam stalno dolaze, ali ima i par kormorana koji isključivo love ovde na našoj lokaciji, ali najviše me zadivila siva čaplja. Ogromna. I uvek možda odnaleti ovde. Znači, leti i ja sam tamo u seniku i gledam iz prikrajka. Kad ja uzmem aparat da dođem da je snimim, ona prhne i ode. Ornitolozi su dijagnostifikovali veliki vrli ptičji svet ovde. Čvorak se gnezdi u lesu, kukumavka, mala sova, vetruška, bregunica čavka, pčelarice. Za bliske susrete, kako sa samim sobom, tako i sa ledenim dobom, savršena destinacija. Na pola puta od Pupinovog mosta do Gardoša. Table koje su ovi plemeniti upravljači postavili, idealni su putokazi za taj vremeplov. Najbolje je čamcem jer je peške nezgodno proći kroz divlje naselje. Moji vodiči preporučuju da im se najavite, jer prave organizovane ture do ovde. Sledeće godine će se, kažu, truditi da srede pešačku stazu, da i sami možemo da dođemo do ove početne stanice i ukrcamo se u ledeno doba. Litica ispod koje stojim zove se lesni profil kapela Batajnica. I malo je poznato da predstavlja jedan od najznačajnijih evropskih lokaliteta za proučavanje klimatskih promena u vreme kvartarnog ledenog doba. Ovu beogradsku đavolju varoš, staru skoro 1.000.000 godina, otkrili su mi naučnici i do ušiju zaljubljenici u lesne profile. Okupljeni su u udruženju građana Ekološki pokret Zemun sa plemenitom misijom da pobuđuju svest i savest o tim dragocenim ostacima ledenog doba, o kojima se, nažalost, i dalje malo zna. Do ove skrovite riznice ledenog doba stižemo takozvanim širokim putem na svega 6 km od centra Batajnice iz pravca Zavetnog krsta. Idemo ka obali Dunava. I kako se spuštamo, shvatam da svakim stepenikom zapravo poniremo sve dublje u debelu i ledenu praprošlost planete Zemlje. Kad su ovim našim Beogradom jurišali pravi lavovi i stepski slonovi, a za prevlast u evoluciji tukli se neandertalac i homo sapiens sapiens. Malo je poznato da je zaštićeno područje lesni profil kapela u Batajnici jedan od najpoznatijih i najbolje proučenih lesnih profila na svetu. Dunav je veza između zemunskog lesnog profila, batajničkog profila, između
Alpa i ovog područja. Dakle, sve ovo je došlo sa Alpa. Lednici su ovo usitnili pa spustili u potoke, potoke u reke, reke u Dunav i onda je Dunav to donao evo ovde i nataložio na ovoj plaži. Onda su vetrovi poneli taj materijal i formirao se ovaj les. Njegovim proučavanjem naučnici saznaju šta se dešavalo na ovim prostorima tokom poslednjih 800.000 godina ledenog doba. To jest, kakva je bila klima, biljni životinski svet u tim drevnim prostranstvima vremena. Evo to je to zemljište staro 650.000 godina. Vidite kako je crvene boje, kako je glinovito. Je da, glinovito. Aha. Još uvek vlažno. Pa to je zemljište koje je nastalo potpuno drugačijim klimatskim uslovima nego ovi u kojima sad živimo. Ovo je neko savansko zemljište, slično neko zemljište bi moglo da se razvije na području Mediterana. Tako da vegetacija koja je ovde uspevala je otprilike mediteranska vegetacija. Potpuno nešto drugačije, znatno toplije nego od ovog danas. Ko je sve hodao i trčao ovom zemljom? Ovo je jako staro, ovde nije bilo mamuta, ovde je bilo njegovih predaka, stepskih slonova, recimo kao onaj Vika u Viminacijumu ili Kika u Kikindi. Da, to su stepski slonovi, to nisu mamuti, to je jedna druga vrsta. Isti je rod, ali druga vrsta. Pa dobro, ove ostale životinje su slične kao i ostatku ledenog doba, ali nije bilo ljudi u Evropi u ovo vreme. Danas se mnogo priča o klimatskim promenama i uticaju čoveka na njih. A ovde lepo vidimo da su još tokom ledenog doba tutnjale snažne klimatske promene, hladnijih, glacijalnih i toplijih interglacijalnih faza. Svetlije naslagi lesa nastajale su tokom hladnijih perioda, dok su tamniji horizonti iz vremena toplijih i vlažnijih interglacijalnih faza, kada se na lesu obrazovala bujna vegetacija. Negde na vrhu imamo jedan arheološki lokalitet neolitske starosti. Dakle, ovo je potpuno fantastičan profil. Kada smo ga istraživali, onda smo kopali bagirom i ovde jedan rov, pa smo došli ispod današnjeg nivoa Dunava. Došli smo do preko 800.000 godina starosti. U Zemunu smo imali jedan sloj vulkanskog pepela. Taj sloj vulkanskog pepela se može i ovde naći, ali ovde imamo još jedan koji je star negde oko 550.000 godina. U Panonskoj nizi les je počeo da se formira pre više od milion godina. Zato naučnici iz celog sveta ovaj naš les obožavaju. Ovo je jedan od najznačajnijih evropskih lesnih profila. Toliko je značajan da mnoge naše kolege iz Evrope, Amerike, a u posljednje vreme najviše iz Kine, dolaze na ovaj lokalitet. Sad kažem, istraživanja u Kini su najsavremenije, najmodernije. I onda je pravo zadovoljstvo kad neko iz Kine dođe ovde u Srbiju, u Beograd, da uzima uzorke i da ih nosi u Kinu i da ih tamo analizira. Dakle, to je kvalitet ovog prostora. Ne dolaze u Austriju, Mađarsku, Nemačku, Francusku, dolaze upravo ovde. Jer ovo je jedan od najkompletnijih paleoklimatskih arhiva u Evropi tokom poslednjih 620.000 godina. Zanimljivo je da je jedan od najvećih naučnika svih vremena, Milutin Milanković, voda brodom često putovao. I baš ovaj les sigurno posmatrao. Ali ironije li, ni slutio nije da će se baš na njemu dokazati ispravnost njegove teorije. Upravo na ovom mestu i na Starom Slankamenu su mi upravo dokazali one klimatske promene o kojima je pisao Milanković. Dakle, oni periode 100.000 godina pa periode 40.000 godina, to je ovde apsolutno i dokazano. Kako? Zato što sad imamo podatke o starosti ovih lesnih slojeva i starosti zemljišta, i pošto je svako zemljište interglacijal, a les glacijal, onda upravo upada u one periode u kojima je opisivo Milanković. Koje on izračunao, da. Koje on izračunao. Recimo, ovo što vidimo odavde, pa najviše ledena doba se smenjuje na 100.000 godina. Pre toga, u starijim slojima koje mi imamo ispod nogu, su se ledena doba smenjivala 40.000 godina. To su uvek upravo oni ciklusi o kojima je pričao Milanković. Dakle, promjena izgleda zemljine putanje oko sunca i ona kupa koju zemlja opisuje vrteći se pa gubeći brzinu. Toliko sam danas slušala o mamutima i imam neverovatnu želju da ih nađem. Meni su moji sagovornici danas dali i za pravo, zato što postoji realna šansa da mi ovde nešto iskopamo. Mlađo, pa šta je ovo, Mlađo? Je li ovo neki običan kamen? A? Smilje. A? Dakle, kad treba nešto pronaći, iščeprkati, izvući iz istorije i preistorije, onda treba dati misteriju ženi. Smilje.
Ovo je mamutov zub. Ma nije valjda. Ovo je pravi pravcati mamutov zub. Njegovi preci su imali više zuba, kada je prešao na islenu travama, onda su se taj veći broj zuba pretvorio jedan ovako veliki. Moraju imati veliku površinu, zato što je jeo travo, znate kad životinje ima 4-5 tona, mora puno i da pojede. I onda samo ovakvi zubi pomažu. Šalu na stranu, ali jedan ovakav zub možda stvarno hrče debelim, ne zimskim, već ledenim snom u ovom lesu. I čeka nekog naučnika poput Mlađe da ga pronađe. Mlađe mi pokazuje samo jedan jedini pršljen mladog mamuta kako bih stekla predstavu o kolosalnosti tih dragih divova iz ledenog doba. Ovo je pršljen jednog mladog mamuta. Da. Samo pršljen? Pršljen. Dakle, ovde je bila kičmena moždina, a ovo je ovaj okrajak koji je držao onu grbu. I uprkos pozamašnoj količini i sedimentaciji pra istorije, od 800.000 godina na jednom mestu, ovde skladno i miru sa drevnom praprošlošću živi jedan mirni, tihi 21. vek. Kapela Batajnica vrvi od pecaroša i zaljubljenika u ovaj lepi plavi Dunav. Ovde očekujemo sa organizacijom trim staze u budućnosti i senika i mesta gde mogu da borave i mlađi, da nama ovde bude jedna rekreativna zona na celoj, ovde je 250 metara i veliki je prostor, interesantan, sav je ovako divan i sve miriše lepo, da bude jedna turistička zona na obodu Beograda, a opet u Beogradu, jer to nije daleko. Zaštićeno područje Beograda, lesni profili u Zemunu i Batajnici povereni su na upravljanje Udruženju građana Ekološkom pokretu Zemun, koji su jedini upravljač iz nevladinog sektora koji se stara o nekom spomeniku prirode. Mi smo ovde treću godinu i svake godine ponešto uradimo i sada je došla na red da unapređujemo taj prostor, ne samo da ga štitimo kao zaštita, već da ga unapređujemo u smislu da uredimo prostor za boravak i starijih i mlađih i penzionera i sprave trim staze gde bi postala jedna rekreativna zona, mesta za okupljanje, sedenje, vežbanje, lako vežbanje i boravak celog dana. Posle ove emisije mi očekujemo ovde mnogo više ljudi da će da dođe, jer emisiju kako ja gledam, tako gledaju svi prirodnjaci, a pogotovo ljudi koji vole ovaj grad. I vole ovaj grad i hoće da borave u prirodu. Mm-hmm. Ali dosta je ljudima urbane sredine, hoće da izađu. Mm-hmm. Znači mi smo pravo mesto gde će doći. Dragi gledaoče, znate li da nigde u Evropi nema tako kompletnih baza podataka i klimatskih arhiva ledenog doba kao ovde? Ali i tako moćne serije lesnih sedimenata, zbog čega se lesni profil Zemun i kapela Batajnica štite i čuvaju pred njihovom vidnom degradacijom. Zato sam i želela da vam ispričam ovu priču, da nam svest poraste i ojača, kakvo blago spava u ovom našem čudesnom gradu i da nam je dužnost da ga čuvamo, ali i u njemu uživamo. Tako celu noć i tako ceo dan i tako celu noć